U okviru finansijskog plana odlukom Saveta mesne zajednice Kumane uvrštena je i stavka izdvajanja određenih sredstava za pomoć i podršku zdravstvenim ustanovama. Na osnovu ove odluke mesna zajednica Kumane donirala je ambulanti Doma zdravlja Novi Bečej u ovom naseljenom mestu potrebnu opremu kako bi poboljšala uslove rada zdravstvenim radnicima, ali i omogućila prijatni boravak ambulanti samim pacijentima. Vodeći se potrebama ove ustanove i potrebama zaposlenih i pacijenata, izdvojili oko 125.000 dinara i u to smo uvrstili kupovinu jednog računara, jednog klima uređaja koji je već montiran, jednog stalka za infuziju, dužine metra za bebe i 4 radne stolice, što će to značajno pomoći u efikasnosti i poboljšanju rada ustanovi. Inače, mi već poslednjih par godina pomažemo iz ove zdravstvene oblasti tako što majkama i novorođeni deci i pružamo pomoć i podršku u vidu jednokratnih pomoći kupovinom, odnosno udeljivanjem paketa u vrednosti 5.000. Ti paketi u sebi sadrže proizvode koji su potrebni za negu beba i nastojat ćemo da u narednom periodu, ako budemo u mogućnosti, povećamo sredstva i da eto sledeće godine ponovo pomognemo našu ambulantu. U ime kolektiva ambulante u Kumanu na dobijenoj opremi zahvalila se Mirjana Živanov, medicinska sestra tehničar. Želim se zahvaliti mesnoj zajednici za poklone koje su nam uručili i samo da kažem da će to mnogo značiti i nama i pacijentima koji dolaze da se prijatnije osjećaju dok borave ovde i dok mi radimo ovde. Kako smo najavili proteklog leta, Udruženje Centra za razvoj zajednice Kumane ove jeseni sprovodi aktivnosti u sklopu projekta Moje telo i ja, koji finansira Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Projekat se bavi temom zdravlja dece, odnosno učenja mladih o zdravom životu i ishrani. U sklopu projektnih aktivnosti uskoro počinju radionice za decu, koja će se održavati jednom nedeljno po podnevnim časovima u vrtiću Milenko Titin u Kumanu. O samom projektu više nam je rekao Goran Stančić, predsednik Centra za razvoj zajednice Kumane. Dva radioničara, jedan strukovni vaspitač, drugi medicinski tehničar. Oni će pričati najmlađima. Jedan deo radionice će se odnositi na segment o samoj medicini i o samom zdravlju, nekim stručnim izrazima koje naši mališani treba da polako počinju da uče, dok će drugi deo naravno biti i zabavnog karaktera, gde će ih vaspitač animirati i raditi neke kreativne radionice sa decom, a sve bazirano na temu o zdravlju, tako da ovim projektom jednostavno mi želimo da naše najmlađe sugrađane iz Kumana da ih dodatno edukujemo na ovu temu, jer mislimo da je zaista potrebno da oni znaju i današnje vreme svi znamo kakvo je brzo i tako će jedna od radionica biti tematska na temu zdrave ishrane. Nakon 4 radionice koja će se održati u vrtiću Milenko Titin u Kumanu, organizovat će se završna, da kažem, predstava ili već završna radionica gde će biti uključeni sami roditelji učesnika sa radionica, gde će naši mališani pokazati njima šta su oni konkretno naučili tokom tih radionica. Tako da ja mislim da ćemo sa tim zaokružiti priču. Završna radionica održat će se 20. novembra kada je i proglašen Svetski dan deteta, tako da ćemo eto uspjeti da uklopimo neki datum i naravno da pokažemo roditeljima šta su i naučili. Pored ovog projekta Centar za razvoj zajednice Kumane do kraja godine u planu ima i druge aktivnosti, o čemu se radi Stančić dodaje. Što se tiče narednih aktivnosti Centra za razvoj zajednice, kao i svake godine, mi ćemo pred samu novu godinu organizovati jednu sportsku aktivnost. Ovom prilikom želeo bih da naglasim da će biti pozvani svi mladi iz Kumana, znači za sve mlade je ulaz naravno slobodan. U našim prostorijama, u zgradi mesne zajednice, održat ćemo jedan turnir u raznim disciplinama, to je stoni tenis, stoni futbal i pikado. Blagovremeno će svi mladi biti obavešteni i na našoj Facebook stranici i plakatirat ćemo po našem mestu, tako da očekujem da će biti jedno lepo druženje mladih. Nakon poraza u gostima protiv ekipe Kačareva u meču koji je završen rezultatom 9:8, ekipa kluba malog fudbala Tisa ugostiće Vikinge iz Rume u sportsko-rekreativnom centru Jedinstvo. Priliku da podrže domaći tim u osvajanju novih bodova, ljubitelji malog fudbala će imati u petak 26. oktobra sa početkom u 18 časova. Ekipa Viking iz Rume sa osvojenih 6 bodova za sada zauzima drugo mesto na tabeli Futsal Lige Vojvodine i Lige Istok, što je za lestvicu više od domaćeg tima.
Thank you.